Prvi muzički glasovi, a i koraci u muzičkom svetu oduševili su publiku na dečjem muzičkom festivalu Školjkice. Najmlađi građani imali su priliku da iskažu svoj talent na međunarodnom takmičenju. Neki od njih su osvojili i vredne nagrade koje su im, naravno, sjajna motivacija. Mi ćemo ovog jutra da proverimo ko je osvojio prvo mesto. Naša novinarka Sara Stanišić nas možda i upozna sa pobednikom. Saro, da li ćeš nam otkriti ko je ovogodišnji pobednik Dečijeg festivala? Naravno da ću vam otkriti. Ovogodišnja pobednica muzičkog dečijeg festivala Školjkice je Marijana Kovački. Ona ne samo da se bavi pevanjem, ona svira klavir, članica je hora, ide u muzičku školu i eto, svoj talent je već otkrila sa 8 godina. Prošle godine na istom festivalu je osvojila drugo mesto, a ove godine je nastupala sa pesmom Moj pas Srećko, pa koju je izgleda, ja bih rekla, i doneo sreću. Evo, tu je pas. Čestitam ti, Marijana. I koliko si ti dugo u muzici? Kakav je bio osjećaj kad si pobedila? Super je bio osjećaj. Koliko si dugo u muzici? Pa pre godinu dana mama me prijavila za jednu audiciju. Tada je bio moj prvi festival, tada je sve počelo. Išla sam na festivale u zemlji i u inostranstvu. Kako si se pripremila za ovogodišnji festival? Pa idem u muzičku školu, idem u hor Suncokreti, u Isidor Bajić muzičku školu, također u Isidor Bajić školu, idem na odsek klavir, a koreografiju sam spremila kod Dubravke ovde u plesnoj školi Master Dance. To sam čula i čućemo i nešto više o tome. A šta ti je bilo najinteresantnije na festivalu? Pa druženje sa drugim učesnicima, koji mnogi dolaze iz inostranstva, ali mi smo ipak uspeli da se sporazumemo i lepo smo se družili. Bravo, Marijana, ja ti još jednom čestitam i hoćeš li nam malo otkriti kakva je to pesma Moj pas Srećko? Može. Kako? Šta imaš da nam kažeš o toj pesmi? Pa moja pesma se zove Moj pas Srećko, pošto ja jako volim životinje, a posebno kuce. Moj tata je napisao pesmu i uradio muziku, a aranžman je uradio Aleksandar Baloš Gonco. Bravo, Marijana, želim ti da budeš uspešna tako i u narednim takmičenjima. Hvala. A pošto je Marijana osvojila i glavnu nagradu za scenski nastup, pripremala je Dubravka Demić. Dobro jutro. Dobro jutro. Da vas pitam, koliko je važan scenski nastup za celokupnu priču i eto za ovaj uspeh koji je Marijana postigla? Scenski nastup je nešto što upotpunjuje pevačke i glasovne mogućnosti svakog pevača. To je nešto što donosi dodatnu lepotu na sceni i u našem slučaju se ispostavilo da je Marijana uradila upravo ono što smo želeli i svojim nastupom je osvojila ovu glavnu nagradu za scenski nastup. Sve je uradila fantastično, mi smo imali relativno kratko vreme da se pripremimo, ali ona je jedan vrlo poslušan i vredan đak koji na sceni uradi mnogo bolje nego što to radi na treninzima. I sjajno je nastupala. Kako generalno savjetujete sve na časovima i kako su protekle pripreme sa Marijanom? Mi smo morale jako brzo da radimo. Imali smo svega 5 dana da zapravo osmislimo i uvežbamo koreografiju. Ovog puta to nije moglo biti nešto komplikovano, ali u odnosu na neke druge takmičare to izgledalo vrlo zahtevno. Maša je jako lepo slušala, vrlo brzo smo radile, često smo se nalazile, probe su bile duge, ali smo mi uspjele da uradimo ono što smo želele. Hvala vam, Dubravka. Eto, znači brzo i efikasno i kvalitetno vežbanje bilo. Jeste, ali ukoliko imate takvog đaka, da đak nije toliko poslušan i da nije toliko vredan, verovatno bi nam trebalo više vremena. Marijana je zaista divna, hvala i vama. A sa nama je i direktor ovogodišnjeg festivala Školjkice, Milan Gnip. Pa dobro jutro i vama. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kako je protekao ovogodišnji festival? Da li ste zadovoljni i šta je bilo autentično u odnosu na prošle godine? Pa evo, članovi međunarodnog žirija su rekli svoje mišljenje, nagradili su najuspešnije i pesme i učesnike, a svi mi još uvek sumiramo naše utiske kojih je pregršt. Naravno da smo prezadovoljni, a pre svega zato što na zadovoljstvo naše dece, zbog kojih ovo sve i činimo. Hvala vam, želimo vam sreću i u narednim festivalima. Hvala puno.
Dakle, poštovani gledaoci, eto, upoznali ste ovogodišnju pobednicu festivala Školjkice i čuli kako je protekao sam festival. Ja se nadam da će i svi otkriti svoj talenat i da će se prijaviti i zasijati u punom sjaju kao i Marijana Kovački ove godine. Toliko od nas za ovo uključenje. Prijatan ostatak dana. Hvala, hvala Saro na ovom javljanju. Inspirativno deluju ove mlade devojke.